Ja sam Jovana Sretenović, student sam Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i prva sam godina. Nosilac sam drugog mesta na 26. takmičenju u besedništvu. Još od početka školovanja u osnovnoj školi sam gajila neku ljubav prema pravu. Samim tim sam i upisala školu koja i tekako ima veze sa pravom. Upisala sam smer poslovni administrator u ekonomsko-trgovinskoj školi i on je nekako imao veze sa svim oblastima koje sam ja volela i istorija, srpski jezik, pravo kao i kultura jezičkog izražavanja. Moram reći da je tu neku ljubav prema pravnim naukama meni usadila moja razredna starešina Izeta Ćorović i uz pomoć nje sam ja i zapravo shvatila da je pravo taj moj put. U srednjoj školi prvo takmičenje na kome sam učestvovala jeste takmičenje o poslaniku Muhamedu sallallahu alejhi ve sellemu. Tu sam i osvojila prvo mesto. Naravno, to je bilo čudno jer ja sam Jovana. Međutim, dolazim iz sredine koja je i tekako multikulturalna, multietička i multinacionalna. Što se daljeg školovanja i takmičenja u srednjoj školi tiče, smatram, odnosno mislim da sam i dalje najmlađi član Erasmus Plus tima, zato što sam kao učenik druge godine srednje škole predali smo projekat za mobilizaciju mladih učenika. I sami znate da Erasmus Plus stipendira studente, retko kad srednjoškolce, već samo profesore i nastavnike iz srednje škole, gdje su oni prihvatili naš projekat i zajedno smo proveli 2 nedelje stručne prakse u nemačkom gradu Oldenburg. Na daljim takmičenjima uvek sam gajila ljubav prema lepom govorništvu, pa se to i ogledalo kroz takmičenja u srednjoj školi. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru u saradnji sa Kulturnim centrom je organizovala nekoliko takmičenja. Sa svakog takmičenja sam ponela po neko mesto i kasnije na konkurs 100 mladih talenata Srbije sam odlučila da krenem da pišem pesme i da se bavim poezijom i prozom. I tu sam osvojila drugo mesto. U trećoj godini srednje škole, inače to takmičenje je bilo za maturante, osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju preduzetništva Napred, a prošle godine, pre samo 6 meseci, u Soko Banji sam osvojila takođe drugo mesto na takmičenju u preduzetništvu. U prvoj godini srednje škole sam obećala svoj razrednoj da ću da budem najbolji učenik koga ona ikada imala. Posle 4 godine se to i ostvarilo i ponela sam svakako i takako laskavu titulu đaka generacije. Htela sam da budem dobar primer svojim roditeljima i da nekako guram napred. Imala sam i stariju sestru koja je naravno bila moj uzor. Pa smatram da mi kao mladi ljudi treba da se školujemo i da radimo na sebi, da se stalno usavršavamo i dorađujemo. Tako da mogu da kažem da sam nekako krenula tim putem i da kažem pa lažno, skromno da mi dobro ide. Prvo najznačajnije takmičenje je svakako bilo preduzetničko takmičenje Napred u organizaciji Visoke škole poslovne ekonomije i preduzetništva iz Beograda. Kao što sam rekla, tu su učestvovali maturanti, međutim moja razredna, koja me naravno uvek gurala napred, me je izabrala kako bih, u stvari ona je videla te moje nekakve govoričke veštine i htela je da ja prezentujem to što su oni spremili. Samo takmičenje je izgledalo da smo imali pripremu. Naš projekat se zvao Novi Pazar na dlanu. Hteli smo da napravimo mini park koji bi svako privukao turiste u Novi Pazar, poboljšao budžet Republike Srbije, zato što je takmičenje iz preduzetništva. I bavili smo se tako što smo prvo otišli u urbanistički centar Novog Pazara. Odatle smo i dobili plan projekta. Dobili smo zemlju na kojoj bi mogli da sagradimo sve to. I onda kao mladi preduzetnici smo se bavili baš svakim detaljom. Tražili smo i koje kompanije bi mogli da nam daju potreban materijal. Istraživali smo kulturne centre i u okolini Novog Pazara kako bi što više privukli turiste i kako bi želili da naš projekat izgleda što bolje. Naš cilj nije bio da budemo mi najbolji, već da najbolje pokažemo to što smo spremili. Nadali se drugo mesto svakako nismo, ali eto, stručni žiri je procenio da smo dobro odradili svoj posao. Međunarodno takmičenje gde su učestvovale zemlje iz susedstva, Bugarska, Rumunija, Srbija i ostale susedne zemlje u Soko Banji prošle godine. Cilj tog takmičenja je bio da mi napravimo spot koji će što bolje da promoviše Soko Banju, znači reklamni spot, i pored toga da osmislimo sav taj reklamni materijal koji bi turistička organizacija Soko Banja mogla da koristi.
Prvo smo imali teorijski deo. Taj teorijski deo sam ja radila i obezbedila svom Dream Teamu učešće na daljem takmičenju. Na daljem takmičenju smo pokušali da osmislili smo i pesmicu, pre svega za Soko Banju, koja je bila u tom spotu. Naš cilj je bio da se Soko Banja promoviše kroz radio stanice, na televiziji, internetu i sve ovo što je dostupno mladim ljudima. Opet sam, naravno, ja prezentovala sve to, gde stručni žiri je imao različita pitanja. Pre svega, hteli su da vide da li ja znam to o čemu govorim, da li sam ulazila toliko detaljno u to, pa su me ispitivali kako si došla do informacije statističkog broja i slično. Pre svega, dali su mi savjet da ne žurim kad pričam, zato što sam mnogo bez opleta. Drugo, da ne ulazim detaljno u neke stavke koje svakako i nisu bile toliko bitne. I svaki njihov savjet i kritiku sam prihvatila, zato što su to ljudi koji su školovani, ljudi koji su stariji od mene, a starije svakako treba poštovati. Još kao mala sam volila ljubav prema lepom govorništvu. Uveče dok spavam, mi uvek na pamet dođu neke teme i razmišljam uvek o nekim dubokovnim temama koje za taj uzrast i nisu bile toliko prigodne. Zmišljala sam pre svega o ljubavi. Imala sam simpatiju koja nije bila zaljubljena u mene i onda sam polako krenula tako da pišem neke ljubavne pesme, pa sam te ljubavne pesme slala njemu. Onda je mama pronašla moj dnevnik sa svim tim ljubavnim pesmama i onda mi ona rekla što ti ne bi krenula da pišeš pesme. Tu je mama bila ta koja je meni pomogla da se ja pronađem u tome, onda sam ja krenula lagano da pišem prvo romantične ljubavne pesme, pa onda rodoljubive pesme i slično. Tada je izašao taj konkurs za 100 mladih talenata Srbije. Mama me prijavila, ja nisam znala da sam prijavljena. I mama mi je rekla samo piši. I onda sam ja napisala tu neku pesmu. Mama je poslala i ta moja pesma se našla u toj knjizi 100 mladih talenata Srbije. Ljubav prema pisanju ja i dan danas gajim i šta više planiram da izdam svoju prvu knjigu. Moja drugarica je bila žrtva ovakvog vida. Znate li šta sam joj rekla? Da diše i da se nada da će jedno to zaboraviti. Znam, to je bila samo laž, uteha, ali šta da bi? Krvna osveta? Tada. Pa možda su u pravu bili Asirci kada su tarijanski kažnjavali silovatelje. Takmičenje u besedništvu je svakako bilo neočekivano. Polagala sam predmet uporedna pravna tradicija, gde sam od profesora Vojislava Stanimirovića dobila i ponudu da učestvujem u takmičenju u besedništvu. Prvo sam probala da pišem neke teme, međutim to se nije pokazalo kao dobro, zato što ja sam na početku svoje pravničke karijere nisam imala neku dobru pravnu argumentaciju. Bila sam jedini student prve godine koji se prijavio i stvarno mi je bilo jako čudno što sam ušla u tih, kako oni kažu, veličanstvenih 12. Pisala sam temu o silovanju mladih ljudi u Srbiji, kako žena, tako i muškaraca. Svi znamo da su žene slabiji pol i da, iako smo svi naravno ravnopravni, da one trpe nasilje većinom žene od strane muškaraca i da se silovanja dešavaju često, da je to tabu tema, da je to tema o kojoj svakako treba da se govori. Govorila sam o silovanju svoje najbolje drugarice, jer je ona prošla kroz težak period u životu i htjela sam da ju budem podrška. Teško je bilo pričati o tome, baš teško, zato što znate da je neko vama blizak preživao nešto što nikad u životu neće moći da zaboravi. Reakcije profesora su bile sa neke strane pozitivne, što govorim javno o tome, sa neke strane negativne, jer to je emotivna tema, kako za mene, tako i za publiku. Kada sam odlučila da pišem tu temu, profesori su me podržali, zato što o toj temi treba da se priča. Ta tema ne treba da bude tabu tema današnjice, jer svjesni smo šta se dešava oko nas, koliko ljudi to proživljava. I govorila sam o tome da ti koji to urade, nasilje nad ženama, nasilje nad muškarcima, kao i samo silovanje, treba da dobiju maksimalnu kaznu i zalagala sam se za dobijanje doživotne kazne, što je naravno i zakon Tijane Jurić i ostvario. Naravno, ja ću sutra verovatno da se bavim advokaturom, tako da mi je besedništvo i retorika tu i tamo i tekako dobra potpora za sve to, jer ja tu
učim osnove govorništva, kako treba da se ponašam sutra na sudu. Sutra treba da branim neku stranu, tako da ipak trebam da znam kako pravilno da iznesem neki argument, kako da prihvatim kritiku i sl. Imala sam savete od starijih kolega na početku, kada sam mešala neke slogove, kada nisam znala lepo da izgovaram neke reči, akcentujem. Starije kolege su me savjetovale, govorile mi kako treba šta da radim, kako da se ponašam prema publici, kakvu gestikulaciju tela treba da imam, kako da stojim. Tako da zahvalna sam svim starijim kolegama koji su mi pomogle oko priprema za takmičenje. Na proglašenju pobednika profesor je rekao da sam osvojila drugo mesto. Moja faca je tada bila neopisiva, zato što stvarno nisam očekivala jer konkurencija je dosta jaka. Tu su ipak stariji studenti koji imaju dosta iskustva. Osvojila sam drugo mesto, besplatnu upravni adu i novčanu nagradu od fakulteta. Bavila sam se 12 godina folklorom i 6 godina sam trenirala košarku. Kad sam došla u Beograd, prijavila sam se na konkurs za prijem u kulturno-umetničko društvo, tako da od sledeće nedelje ću i krenuti da igram. Pre svega, stremim tome da postanem uspešna žena, samostalna žena i da postanem sudija ne, da postanem dobar advokat, da osnovim sebi sutra porodicu. Ljudima koji vole istoriju, srpski jezik i sve što je vezano za pravo, samo pravo, bi svakako trebali da upišu u pravni fakultet. Nije on toliko težak kao što ljudi pričaju. Ukoliko volite to što radite, ništa vam ne može predstavljati prepreku.